dobrodošli na moju kuhinju i na moj kanal Domaće i ukusno. Uspešno smo napravili polutrajne kobasice i vidim da je bilo baš dobrih komentara i dobrih reakcija. Jako mi je drago zbog toga i vrlo sam ponosan da sam nešto novo i drugačije pokazao, doneo u živote. I evo sada, pošto smo to uspešno završili, sada idemo dalje. Ovim današnjim videom počinjemo novi ciklus pravljenja trajnih kobasica. Kao što znamo, trajnih kobasica ima puno i svaka je na neki svoj način odlična. Međutim, pogotovo na Balkanu, svaki kraj ima neki svoj specijalitet i neku svoju kobasicu i način po kome se to pravi. Neko će reći da je čajna kobasica kraljica, neko da je to kulen, neko pak da je to neka treća. Međutim, meni se samo od sebe nametnulo, evo da ja danas počnem ovaj ciklus sa sudžukom. Zašto? Ne znam tačno da vam kažem. Uglavnom, sjenički sudžuk je jedan poseban specijalitet i jedan poseban način kako se on pravi i način na koji se pravi. Tako da sam ja rešio da ovaj serijel počnemo sa sudžukom. Ono što je zanimljivo za ovaj delikates je to što samo ime sudžuk potiče iz, naravno, turskog jezika i na turskom znači kobasica. Međutim, Turci kada kažu sudžuk, to nije bilo kakav sudžuk, nego oni imaju neki specijalitet koji prave od oraha i nekog gustog vina. To se kod njih zove sudžuk, međutim, kod nas je ostao taj naziv za neki specijalitet u obliku kobasice koji je poseban. Za pravljenje sudžuka koristi se meso druge i treće kategorije, naravno. Zašto? Zato što meso prve kategorije ide, naravno, za goveđu pršutu i oni ostaci se koriste za pravljenje kobasice. Sudžuk se uglavnom pravi od junećeg mesa. I odnos mesa i masnoće je 80% mesa i 20% masnoće, to jest onog loja od goveda. E sad, od 80% količine mesa može se 30% količine mesa zameniti i jagnjetinom, recimo, tako da može i da bude mešano meso govedine i ovčetine. Začini su u suštini standardni, najdominantniji je naravno beli luk, ali se koristi i biber, aleva paprika i naravno so. O količini začina ćemo kasnije, zato što nam oni sada nisu bitni, jer imamo jedan bitni proces koji pre mešanja začina u meso treba da se uradi. E sad, da vam ukratko kažem i o proceduri sušenja sudžuka. Gotovi sudžuci se dime bez vatre. Vatra treba tek da tinja, suše se na otvorenom ložištu narednih 7 do 10 dana i koristi se isključivo bukovo drvo. Posle dimljenja se prebacuju na drugo mesto gde će da zriju narednih 20 do 30 dana. Tako napravljen sudžuk je posebnog mirisa i ukusa. Ali najveći kvalitet tog sudžuka je u stvari meso, jer goveda na Pešterskoj visoravni zapravo pasu čajno bilje. I to je tajna tog dobrog i ukusnog mesa koja kasnije pravi odličan sudžuk. E sad, naravno, ja nemam to tako fino i kvalitetno meso, ali evo, probat ću da dobijem što bolji i što lepši i ukusniji sudžuk. Za razliku od ostalih kobasica trajnih, koje se uglavnom prave na isti način, jedna je posebnost kod pravljenja sudžuka. Sve ostale kobasice, kuleni, čajne kobasice i ostale tog tipa, se uglavnom prvo sve samelju, onda se pomešaju sa začinima, napune se creva i onda se dime ili ne i suše i tako dalje. Kod sudžuka je to drugačije. I to je ta jedna od posebnosti sudžuka.
Dakle, sučuk se prvo soli. Dobro se usoli i onda odstoji se. I posle par dana odsečeno meso tek melje, meša sa začinima i onda tek puni u crevo. Tako da nam je za sada, za prvi deo ovog pravljenja našeg domaćeg sučuka, da u stvari sad samo isečemo na onako ugrubo veće komade, kako ćemo posle lakše da ih meljemo, i da sada onako zasolimo meso i da ostavimo ili u frižideru ili na polju sada pošto je hladno, može naredna dva dana. I onda idemo dalje u proces pravljenja našeg sučuka. Kako ćemo da usolimo meso, to ću sada da vam pokažem. Evo, ja ću vam sada ugrubo pokazati kako ćemo da pripremimo meso, to jest kako ćemo da ga usolimo. Evo, trebaju nam ovako veći komadi. Ja sam već ove pripremio i isekao. I kao kada se soli meso za salamurenje, tako ćemo da zasolimo sada i ove komade za naš sučuk. Blago sa svih strana. E tako, ubacit ćemo ih u ovu činiju. S poklopcem neku plastičnu bi bilo dobro i zgodno. Sve ću ovako i ove ostale komade posoliti. So će ih konzervirati i neće se kvariti onda. Meso je usoljeno. Zatvaram i idem u frižider. E pa, dragi moji, evo danas nastavljamo sa pravljenjem našeg sučuka. Mesto je ostajalo dva dana posoljeno i mogu vam reći da se dobro ukrtilo. Nije puno vode pustilo, ali se nekako steglo. Evo. I onako kompaktno je, mnogo je lepše, finije nego kao što je to bilo prekjuče. I sada je meso spremno za mlevenje. Stavio sam onu najkrupniju rešetku, to je 8 mm, mislim, promer. Kao standardna mesarska u mesari, jel, za mlevenje mesa. Evo, meso je samleveno. Sada idemo da mesimo meso i dodajemo začin. E sad, evo ovako, dragi moji. Ovo ću malo da pomerim da mi ne smeta, ali treba će mi kasnije da napunimo creva ovom smesom za sučuk. Dakle, ovde je onaj loj koji sam seckao na kockice, 20% masnoće, a 80% mesa. E sad ono najvažnije, začini. Dakle, beli luk 15 grama na 1,5 kg mesa. 5 grama aleve paprike i 3 grama bibera. Beli luk ću naravno da ispasiram. Tako je mnogo bolje i mnogo će se lakše umešati u smesu kad je ovako sitno. E sad idemo alevu papriku i biber na kraju. So neću dodavati pošto sam liznuo malo ovog mesa, ove smese, i dovoljno je slano. Tako da so inače dodajte po ukusu i probajte pre nego što bi sada dodali so. I naravno sad ću sve ovo dobro da izmesim. Ovo sada treba mesiti dok ne postane jedna onako kompaktna smesa koja se ne odvaja. I vreme mešanja sve zavisi od količine mesa koje imate, naravno. E sad, dragi moji, pošto se lepo sva smesa izmesila i odmorila, sada idemo dalje da punimo crevo. Sada naravno treba da prebacim, da skinemo ovu rešetku i da prebacim na ovaj levak i možemo da počnemo. Evo, crevo je namešteno.
I sad jedna jako bitna stvar pre nego što počnemo da punimo crevo. Jako bitna stvar je da ovaj sistem mašine napunimo ovom smesom našom, da bi izašao vazduh, da, to jest da ne bi vazduhom punili crevo. Tako da sad krenemo polako, E, sada možemo, kad je smesa došla do ovde, sada možemo da izbacimo vazduh i sad ovde vežemo čvor i sve je spremno za punjenje. Idemo da pravimo sučuk. Kobasice i sada samo još vezati kraj. Evo, dragi moji, onda ovako se na nekim delovima zavrne da bi imale lep ovaj oblik, ovako potkovičast, i tako ćemo ih okačiti da se suše, dime, dok ne budu gotove. Evo, dragi moji, tri koluta sreće, šta da vam kažem. Šalim se naravno malo, ali evo, pogledajte kako su lepo ispali ovi venčići. Pravi pravcati sudžuk. Evo, sada vam kažem, ovo sada ide u pušnicu na lagano dimljenje 10 dana. Znači, blagi dim od po 5 sati, recimo, dnevno, bez vatre, što hladniji, da se lepo odimi, i posle toga ide na zrenje 3 nedelje, 21 dan, i onda će biti spremni tek za seckanje i da probamo šta smo radili. Evo, ja sad idem u pušnicu da ovo okačim, pa nadam se vidimo se za... Dragi moji prijatelji, ja mislim da se ovakve stvari zovu zimske radosti. Evo, da vidite ove moje sudžukice, provele su u pušnici 8-9 dana, lepo su se odimile. Evo, da vidite kako sad izgledaju posle tog perioda, ali evo, one su još ovako pod prstima mekane, treba im još dosta da sada sazru, onako same od sebe na promaji, i da se lepo isuše da bi bile prava ona trajna kobasica, to jest da bi bio pravi pravcati sudžuk. Evo, boja je, pogledajte, savršena i miris im je savršen, verujte mi. Ne bi trebalo, ali evo, ja ću sada zbog vas jednu da presečem, da vidite samo kako je na preseku, pa osušit će se ona ovako nekako. Nije bitno. Evo, pogledajte kako je unutra, kako je boje i kako je teksture. Mislim da je odlično. I da će tek biti odlična posle još oko 3 nedelje, kad bude lepo sazrela na vetru i na promaji. Tako da, eto, ovime sad završavam ovaj video o sudžuku, a vi, evo, dragi moji, pratite me, pa nekako paralelno da pravimo, ako ste zainteresovani i vi za ovako sudžuk ili neke kobasice, pa da vidimo kasnije na kraju koje su, kako kome uspele i kako smo ovu godinu začinili. Eto, dragi moji, vidimo se u nekom narednom videu. Do tada, svako vam dobro želim. Ostajte mi zdravo. Veliki pozdrav.